Sad se ja krijem. Izvini što nisam bila jutros tu. O, pšt, zašto mi se izvinjavaš? Ja nisam ljuta, ti blesamice. Razlog je to što sam upoznala nekog. Hoće da se družimo sad? Mislim, vidim da ne radiš ništa sa nekim drugim. Sem ako nije nevidljiv ili mnogo mali. Pinky, razlog što sam bila toliko zauzeta je što sada imam dečka. A šta? Dečka. A šta? Dečka. Šta? Dečka. To je tako uzbudljivo! Moja sestra zaljubljena! Tehnički, mi smo zasviđani. Sve mi ispričaj! Ko je on? Koja je moja omiljena boja? Da li voli sladoled? Da je ptica? Koja bi vrsta ptice bio? Čekaj, je li on stvarno ptica? Oh, ne znam jer mi još ništa nisi rekla. Svideće ti se. Imamo dosta toga zajedničkog. Pa ja volim tebe, pa znam da ću voleti i tvog dečka. Jedno čekam da ga upoznam. Nećeš morati. On je Stena! A ti voliš Stene, pa to je savršeno. Da li je Bolter ljubomoran? Ne, iza stene. Mat Brajere, da li si tamo iza? Tehnički više nisam. Šta? Pinkie Pie, upoznaj Mat Brajera. Tehnički već smo se upoznali. Ti? Da. Ti? Da. Ti? Da. Mislim, ti! Da. Izvini, hajmo iz početka. Zdravo, ja sam Odina sestra Pinkie Pie. Znam. Pa, kako ste se vi upoznali? Na sajmu kamenja. Aha, i ti voliš kamenje? Ne, ja volim štapove. Pa zašto si onda bio na sajmu kamenja? To je sajam okamenjenog drveta, što ga tehnički čini sajmom štapova. Osim toga što se u perimineralizacionom procesu okamenjivanja sva organska materija zamenjuje silikatima, to jest kamenjem. Zadržavajući pritom izvorne gradivne elemente drveta. Prema tome, to je bio sajam štapova. Ja isto mnogo volim štapove. Odlični su za udaranje pinjate. Pinkie? O, hoćeš ti prva? To je zloupotreba štapa. Stvarno? Izvini. Ovo je užasno. Ja uopšte nisam dobra sestra. Počnimo iz početka. Ja sam Pinkie Pie. Drago mi je. Tehnički već smo se upoznali. Upoznaj Pinkie sa svojim ljubimcem. Tvoj ljubimac voli da donosi štap? Ovo je moj ljubimac, znači ne. O, Twiggy i Boulder se igraju zajedno. Neodoljivi su. To je samo štap. Ne budi nepristojna. Izvini. Još jednom. Ja sam Pinkie Pie. Drago mi je. Tehnički već smo se upoznali. Ne razumem tog tipa. Wow, Mod ima dečka? Kako joj se sviđa neko tako čudan? Njegov ljubimac je neživi predmet.